Poštovanje 16-terac, nova emisija i emisija. Prvi put ćemo sad raditi, na primjer, trenutno neke stvari koje su se dešavale, a to je Crvena zvezda Vojvodina 4-1. Znači, faktički je to derbi između prve i druge ekipe i Vojvodina u zadnje vreme igra veoma dobro, ima stabilnu ekipu, znači Njegoš Petrović, Vukan Savićević, Vukanović gore, ima dobru ekipu. E sad, normalno, Zvezda je jača i to smo svi znali da je Zvezda jača, ali zašto sam uzeo ovo da snimam? Zato što me iritira već jedna stvar, a to je da zašto Zvezdi treba pomoć? Ja razumem da se pomaže prva 7, 8, 10 kola kad ti nabiješ neku razliku, ali zašto sad pomažeš Zvezdi? Zato što mislim da su se uplašili, nemoj slučajno da bude neko iznenađenje, zato što Vojvodina zadnja 2 meča ili 3 s njima igra i nerešeno i dobila ih je. Tako da odmah su oni zatvorili utakmicu u 20. minutu, ovaj Tanjga, sin štopera što igra, sin trenera Tanjge, odmah je dobio crveni karton. U utakmicama, znači ko se opet, ja uvek ponavljam neke stvari, ko se malo razume u fudbal, osetljivost utakmice, znači Zvezda Partizan, Zvezda Vojvodina, Vojvodina Partizan, tako kad su derbiji neki, Inter Milan, Real Barcelona, ne možeš ti deliti samo kartone šakom i kapom. Znači, ovaj mali je u prvi 20 minuta dobio 2 žuta kartona i dobio je crveni. E sad, pogledajte, vratite slobodno na YouTube-u i vidjet ćete, prvi je start onako oštri, a drugi start Kataju zato što ga povlačio rukama iza. Prvo, ajde, ovaj prvi žuti karton Đene može nekako da prođe, ali ovaj drugi, povlačenje s leđa, što je normalno, to jeste faul, ali je normalno, to je veoma tempo utakmica ide, utakmica je jaka, derbi između prvog i drugog, Vojvodina igra jako, navijači, i ti sad on njega povlači za ruke, ok, ima žuti, nemojmo odmah crveni davati, znači ti zomneš ga i opomeneš ga, alo, imaš crveni, znači sledeći put ovako dobijaš i ideš napolje, znači vodi reda. I znači on bi čovek ok rekao i otišao. Znači ne daš utakmicu, ne lomiš utakmicu. Ti kao sudija u 20. minutu, on vuče Kataja, normalno, on ga prekida, to se vidi da je prekid, ali tu trči i Krunić, i Kataj, i svi okolo trče i protestuju. Zašto mu ga odmah nije dao žuti? Zašto mu odmah, znači kad ga je zvao, odmah vadi žuti, daj crveni, doviđenja. On nije hteo da daje žuti, on je prvo trpeo pritisak od fudbalera, oni se bune, kao da je napravljena takva situacija ili dogovor u slučaju da bude neki faul, nešto odmah, vi trčite, odmah se bunite, pritisak na sudiju. Tako da su oni počeli da ga pritiskaju, on ne zna, on tek posle minut, 2 vadi karton i zove njega i daje mu žuti i na kraju mu daje crveni i znači, plus što ovaj neće da izađe. Ja njega razumem, znači derbi je, niko nije očekivao da ćeš ti dobiti 2 žuta, ok, 2 žuta u 70-80 minut, ali ti dobiješ 2 žuta u prvi 20 minuta, znači tek što su ekipe počeli da se razigravaju, da igraju, znači ti daješ jedan žuti, daješ drugi žuti i ti Vojvodini sečeš krila faktički. Ne kažem ja da trebam da navijam za Vojvodinu ili protiv Zvezde. Ne, ovaj video i ovaj kanal je neutralan. Ja imam otprilike svako od nas ko klinac navija za nekog, ali ja to neću reći ko je i uopšte se trudim u ovim videima da se ne svrstam ni na strani Zvezde, ni na strani Partizana. Hvalim i Zvezdu, hvalim i Partizan, napadam i Zvezdu, napadam i Partizan. Znači ja ne želim da se meni zvezdaši priklone ili partizanovci ili bilo ko, a da imam ja jednu vrstu publike. Znači svi moramo da mislimo isto i jednostavno slobodno komentarišite samo bez uvreda. Bile su puno komentara gde se vređao, gde se ja vređam, gde ja ništa ne znam, prijatelju, jer ne želiš da gledaš, brate, stop i doviđenja, odi gledaj nešto drugo i niko tebe ne sili da ti gledaš ovaj kanal. Ne sviđa ti se, ne prija ti, samo ti okreneš i doviđenja. Tako da, zašto Zvezdi treba ova pomoć? Da sudija odlučuje utakmicu, odmah rešava utakmicu u 20. minutu, znači čak, što je meni iznenadilo, Vojvodina je preterano dobro igrala kako je 20. minut. Oni su se branili, ali na kraju su posustali.
znači u tim jakim utakmica, pogotovo protiv Zvezde, što je Zvezda 11-11 bi Zvezda pobedila, to mene muči, zašto im pomažeš, zašto ti odmah zatvaraš utakmicu da bi Zvezda bila sigurnija. Znači, pusti nek se igra, jednostavno, možda bi on dobio još jedan žuti negdje 60-70 minut, ti bi njega izveo. Ali ti njemu prestrogo daješ drugi žuti karton zato što ga povlači malo s leđa. Ok, opomeneš, ali ne žuti. Sljedeći puta ako ga povuče, daj mu žuti i tere ga napolje. Tako da, odmah si ti zatvorio utakmicu, odmah je to bilo Zvezda ima višak igrača i da li je to normalno gledati tu utakmicu gdje Zvezda od 20 minuta ima višak igrača? Pa nije. Jednostavno, sad, možemo reći da i Vojvodina imala šanse. U prvom poluvremenu gdje mislim da Savićević izbacuje Vukanovića goru špicu, on ulazi u 16, sudija diže ofsajd, nije ofsajd. Čak i Arena Sport vraća to gdje on u trenutku gdje daje pas, Vukanović je iza Zvezdinog igrača, znači nije u ofsajdu i to niko ne komentariše, niko se ne buni, nema veze. Drugo, iz mog ugla, penal je nad Barosem, onim levim bekom Vojvodine u 16-tercu kad je on ušao ovaj Seol, kako se zove ovaj desni ili levi bek Zvezde, levi bek Zvezde, njega udara s leđa, znači on je okrenut prema lopti, prima loptu grudim ili kako već, on njega s leđa udara, pada, znači sudija ništa ne radi, to jeste penal. Znači, zamislite tu da je penal i ovo da je gol, već bi bilo frka. Tako da, kratko i jasno, Zvezda je najjača i Zvezda treba do svoje prvo mesto i sve to okej. Samo ne treba Zvezdi ova pomoć. Zato publike nema na stadionu. Zato što se odmah vidi da sudije pomažu, odmah se to vidi, VAR se ne uključuje. Tako da, jednostavno, tu je problem. Ne treba vam pomoć. Nemamo publiku, prvenstvo nam je tako kako jeste, ne treba vam pomoć, vi ste dovoljno jaki i bez pomoći. Eto, toliko. Hvala vam puno, prijatno, pratite 16terac, gledajte šorceve, lajkujte i svako dobro.